Zdravo dragi devojke, u današnjem tutorijalu ću vam pokazati šminku koja u suštini može da vam služi za koju god priliku vi želite. Poprilično je roze, kao što možete vidjeti. Može da posluži nekoj od vas ukoliko slavite dan zaljubljenih, a može i da vam posluži kao elegantna šminka za neku svečanu priliku ili recimo prvi dejt, drugi, treći. Sve jedno je u suštini, ja ću vam pokazati kako možete se našminkati na ovaj način. Naravno vi možete da izmenite neke stvari, a to je recimo da ne dodate ovaj gliter koji sam ja dodala u unutrašnjem uglu očiju. I možete da na usne stavite eventualno samo neki sjaj ili labelo. S obzirom da su oči po mom mišljenju vrlo efektne, možete ovu šminku da iskoristite i za venčanje, s obzirom da je veoma nežna i romantična. U suštini, ukoliko vam se dopada ovo što vidite i želite da naučite kako da do toga dođete, nastavite da gledate ovaj video. Na oči ću naneti NYX-ovu bazu za senku. Ovo je Proof It. Danas ću se šminkati ovom paletom. Ovo je NYX-ova paleta Avant Pop, to su i novije paletice. I ova je u 03 broju. Prvo ću da uzmem pufnastu četkicu, možete bilo koju da koristite, i da bež mat bojom fiksiram samo gornji deo kapka, znači ovaj predeo ispod obrva i pregib. Koristit ću ovakvu četkicu, ona je vrlo pufnasta, i bež mat senku iz ove palete. I fiksirat ću taj predeo tu, kako bi se senke bolje stapale, odnosno blendale jedna uz drugu. Koristit ću ponovo ovo rumenilo koje inače obožavam i ovako jednu pufnastu četkicu i uzet ću ovu roze nijansu i počet ću da senčem kapak malo iznad prirodnog pregiba. To bi trebalo da izgleda tako. Zatim ćemo da uzmemo neku malo tamniju nijansu i malo precizniju četkicu. Ja ću koristiti takođe pufnastu četkicu, samo što je ova manja. Ja sam se odlučila za ovu nijansu. Ovde. Sada ću početi da dodajem i nju takođe malo iznad pregiba. I vraćam se ponovo na ovu prvu četkicu. Neću uzimati novu količinu proizvoda njom, već ću samo da pređem preko ovih delova kako bih ih spojila. Ja ću takođe koristiti boju iz ove palete i to je ova ovde. Onako vrlo čokoladna nijansa brown boje. Uzet ću je ovom pufnastom četkicom koju sam malo čas koristila za prethodnu boju. I samo malo zatamniti taj zadnji kraj oka. Uzet ću ovu senku, ovo je Martinović kozmetika i senka je u broju 7. Jako lepa sedafasto, odnosno perlasto roze. Nju ću naneti ovom četkicom od Essence-a. Bilo koja pljasnata četkica će biti odlična. I naneću je po celom kapku, pokretnom delu kapka. Uzet ću ovu četkicu ponovo i samo ću preći preko ovih delova da ih dodatno isblendam ukoliko postoji potreba, ako mene uvek postoji. Sada ću da nanesem eyeliner i koristit ću ovaj L'Orealov Gel Intenza Eyeliner Pure Black boja 01.
Moj omiljeni eyeliner koji koristim i na sebi i na svojim klijentima. Sada ćemo da... Prvo izvučemo ovu osnovnu liniju, a zatim i ćoškić, odnosno krilce, kako god ga ko zove. Sada ću da nanesem maskaru na gornje trepavice i koristit ću ovu Golden Rose 3D Fantastic Lash Mascara. Sada ćemo zalepiti šakice, ali ću ih koristiti u jako male količini. Koristit ću ove Aurine. Koliko ja znam, one se više ne proizvode. Za to ću koristiti ovaj Sephorin lepak, Glitter Guard se zove, i ovu City Color četkicu CC-L01. Nanosim tu gde želim da zalepim šakičice. Sada kada sam završila oba oka, stavit ću korektor ispod očiju, ovo je Aurin u broju 301 Vanilla i fiksirat ću ovim Make Up Forever HD puderom. Sada ću ovom četkicom od Essence, ovo je neka limitirana kolekcija bila, staviti prvo ove dve tamnije boje koje sam koristila u pregibu, znači onu brown i ljubičasto ciklamastu. Stavit ću ispod oka. Zatim ću ovom četkicom, ovo je Blush 65E, njom ću uzeti onu prvu boju, odnosno rumenilo koje smo koristili u pregibu oka. Obrve ću popuniti NYX-ovim vodootpornim gelom u nijansi 01 Blond. Ću ovu četkicu koje se ime izbrisalo, ali sam sigurna da sam je kupila u Alexander Cosmeticsu. Da, tamo. Ispod obrve ću naneti ovu senku sa pokretnog dela kapka u jako maloj količini, zato što ne želim da se to previše sija, već samo da bi se šminka ukompletirala. Ten sam već uradila, kao što ste imali prilike da vidite. Koristila sam Flor Marov ovaj puder u kamenu koji je prilično taman. Broj mu je 192, njega sam koristila u prošlom videu. To sam koristila kao bronzer. Rumenilo koje sam koristila je ovo Debora ili Debora, ne znam da ga akcentujem, u nijansi 46, prelepa nijansa. Kao highlighter na vrhovima obraza i na nosu koristila sam ovaj Catrice highlighter. Evo ga. Njegovo ime je Pure Shimmer Highlighter. Na lice sam nanela puder kao u prethodnom videu. To je bio Ofra puder Absolute Cover Silk Peptide Foundation u nijansi 2. Nije vam čak ni potrebno da ga fiksirate puderom u kamenu, ali ako vam je potrebna šminka koja će da traje satima, onda slobodno fiksirajte tankim slojem nekog pudera u kamenu. Na usne sam stavila Golden Rose olovčicu. Ovo je, čini mi se u svojim ovo neke novije, 512. Njih možete pronaći u Lili drogerijama. Iz ove Freedom System palete, ovaj najsvetliji. Ne znam broj zato što se ne usuđujem da ih vadim da ne bih nešto oštetila. U suštini to je to.
Nadam se da vam se dopala ova šminka i da ćete je nekako iskoristiti. Ukoliko to i probate, slobodno mi pošaljite neke sličice. Možete to uraditi na mojoj stranici Profesionalno šminkanje Jovana Božilović na Facebooku ili mi poslati sličicu u direct message na Instagramu. Također možete mi tagovati na slikama. Na Instagramu sam Joanne Belgrade sa 2N. Mi se vidimo uskoro sa nekim novim tutorialom, a do tada ja vas sve puno pozdravljam.